Za njega nema ni odmora, ni praznika. Posao je takav da se najviše radi upravo onda kada svi drugi praznuju i slave. Dragiša Savić u svojoj maloj farmi trenutno ima oko 50 prasića. A ja nabavljam u Srbiju, znači okolina Kruševca, pretežno, zato što dugo godina radim dole i poznaju me ljudi, znači ne idem na pijac, ne jurim, nego odem direktno kući na isto male farmice ili na velike farme i doteram, znači dovezem te prasa tu u ovu moju mini farmicu i doranim ih par dana i posle po potrebi koljem po narudžbini. U oborima trenutno ima prasića čija je težina od 16 pa sve do 25 kilograma. Kaže, to je kilaža koja je tražena za božićne praznike. Od početka oktobra pa sve do kraja januara posla ima, što znači celu zimu, dok god je sezona slava. Od oktobra meseca, 18. 19. oktobra počinje i sve slave dok ne prođu, znači do 20. januara ima posla, baš što se tiče ovog posla ima posla puno. Međutim, i proleće nabavljaju ljudi za tov, za prasa, tako da cele godine imamo posla. Radi se ne tako kao od oktobra do januara, ali cele godine ima posla. Dragiša je posao započeo pre gotovo 13 godina, na početku za svoje potrebe. S obzirom da nije u radnom odnosu, ovo je bio i način da sebi nađe zaposlenje. Ispostavilo se da od prodaje svinja i usluge pečenja može da se zaradi. Istina skromno, ali dovoljno za neki normalan život. Tako je odlučio da mu ovo bude prioritetno zanimanje. Nisam ni planirao da radim taj posao, ali zato što smo bez posla i jedno i drugo, ona se vodi u petoletku, ja i to nemam i tako sam počeo da radim. Malo po malo proširio sam, tako da sam napravio i kući jednu fijenu klanicu, čistu, pedantnu, hladnjaču. Sad mogu znači da pečem 14 komada odjednom, tako da sam olakšao sebi i svojoj porodici život. Ja ovde trenutno znači prodajem, nisam ugrozio narod, 250 dinara, znači stara cena kako je bilo ranije, tako i sad dajem, zato što mislim da treba ovaj narod da mu se pomogne kad mu je potrebno, ako i to i slavlje, ali zašto naduvat neku cenu kad dovoljno, ako meni ostane 40-50 dinara po kilogramu, ja mislim da mi pokriva te troškove. Pa imam 10 evra, na primjer, na klanje, pečenje, sečenje. I to je solidna usluga. Zato što nije skupa, zato što je u Srbiji to od 15 do 20 evra se kreće dole. E, ja to gledam da, zato što dugo radim i imam svoje potrošače i oni dođu kod mene, naruče to fino i tako to. Srbija ima ogromne potencijale u stočarstvu i godišnje mogla bi proizvesti 14 miliona svinja, od čega bi oko 8 miliona bili tržišni viškovi za izvoz, procene su stručnjaka, što znači da je svinjogojstvo grana koja ima perspektivu. S obzirom na to da ni domaća potrošnja nije za poticanjivanje, eto dovoljno razloga da država radi u smeru poboljšanja uslova za one koji bi se bavili ovom delatnošću.